На лице? Ви у шапці. Ось його не раз. Макі, на кой це ж день ти йдеш? Покажи. Хочеш на Марі. А хочеш кут мене? Ево, іди, а дочити на овай да вас ставимо. Дочи. Хоч не станеш овай, іди з батом, Боре. Ооо! Хоч, чело. Чело, побігай і там. Ти хочеш, Макі? Ой, ой, тата, істо італіяне. Айде, олас. За школіку іма? Іма наш тенк, за школіку, вече у долик сліп. Шо, Марко? Ох! Помери се зовно тата. Хочеш кога? Нисо, дете, не можеш. Шо, Марко? Оні су велики, іма нисо. Еди, мати, па сви су они істо. Тата, ако й ово велики? Дружи ка, ти ще велики. Ознай велики. Neki ćemo sad izaberemo tebi neki malo. Sad ćemo tebi da izaberemo. Miki. Vidi gdje nam je Miki. Vidi, bata nešto pokušava da popravi. Vidi za te. Molim za te. Idemo sad, idemo tamo. Idemo. Ne tamo, ne tuda. Okej, tu je kaljavo, vidiš, ovuda ćemo proći. Miko, doći, daj mami rukicu. Ovuda, ovuda, polako. Tuda. Seriozno, ovo je mi. Ovo je mi. Doći. Tata, koji je ovaj? Uvidio ovo, tata, vidio onu kravatu. Nije kravatu, znaš šta. Ne, nego je visok. Voda, reka da vidiš sad. Reka.
tu je blizu da vidiš salu. Ima ruski skakač. Nekako se... Sada nam isto meni da. Da, ću ti nešto. Evo te. Onda skine. Da, čekaj. Daj, daj mami. Siđi dole. Čuješ? Ajde, siđi. A mogu i pod vodom da ide? Da. Sa onim odavde, onom slančici. Damo, ne mogu pa da odim. Baba! Ide ti kaži. Za njim. Moru, tamo negde. Sve da prijedno. Ja mislim da ne možemo, ne. Ljudi izlaze i hoće, znaš. Znači. Miki, pazi kako skačeš, Miki. Mama. Hvala. Hvala. I pravo pa gore, Mihajlo. Jeste, tu je onaj, onaj... Tu je ovaj, bre... ovaj kamion koji je mogu da izbacuje rakete. Čekaj, jeste da te vozim. Ja mislim, bio je tako jedan. Vidu. Vidu. Vidu, to su konjici. To je mesto da te izgubiš, to razdajem. Je li lep sad ulep? Sad ćemo vam odati. Miki,
Miki, trošku jeho ljubim te, da ćemo pati. Nije, samo je ovako. Znaš ti kako piješ? Pa nije, ako ti se zaboravio da piješ. Zaboravio da piješ na plašu. Zaboravio, ti čekaj na plašu. Zaboravio. Vim glasim. Da, ali zaboravio si. Samo da jedeš. Pa ti, pa dole je mnogo visoko, Zlato. Vidiš kako je. Pade bilo. Moje ti padne patika, ostaje bez patike. Ne. Vidiš, Maki, vidi voda je kroz dolazila i pa ima noć. Ne smiješ da se stoji mnogo, vidiš kako je. Što ga puštaš, a mene ne puštaš? A držim ga za nogu, dođi. Dođi, Zlato, stoji mnogo, vidiš kako je to visoko. Sedi da te tako. Vidi kako je rast. Vidi oni ljudi što idu čancem, jedno tamo. Tamo idu čancem. Nemoj ništa. Jel ih vidiš ovako? Vidim. Evo ja ću se... Marko, pogledaj u kameru, a ti Mihajlo, dođi sad i ovde, bre, šta si tu? Pogledaj tamo. Na ruku, e, dobro, sam ti pomogao. Jel vidiš, Marko, pogledaj kameru tamo. E, Maki. Mihija, ti možeš... Marice, etan, dođi i ti. Ti možeš još malo. Ksu, mam. Sedi ovde, vidiš, ovde. Vidiš, Maki? Vidite, Slavko. Tu je reka Sava. Sava je to. Sava. Ona nije otišla. Gde je? Ko je to? Ota. Kako je vas bila ovo pokoj potopljeno, da ne? A? Gdje je možda? Gore pogledaj, vidi. Pogledaj slobodno gore da vidiš onaj. Ovako stavi se pa da ti sunce ne. Pa gledaj gore spomen. Komica, znaš gde su kovi? U kući. Nismo ih ponavljati.
Marko, pogledaj u mene. Evo, idemo. Idemo. Ćemo da krenemo. A pitaj samo kako gde su kolica i hoće da pitaš. Pitaj, kaži. Kolica su ti ostala kući, Marko. A pitaj da će neko da donese kolica. Pa ponećemo mi, kad sledeći put dođemo. Slini guštera, guštera, evo ga guštera. No, Milane, on je mnogo umoran. Tata guštera. Mnogo umoran. Jesam, uhvatila sam. E, pa dobro, pa jel snimaš? Ne, cele. Pa jel snimaš? Verice, odatle možeš cele da nas uhvati. E, pričaj zoom u jednu stranu. Jesmo celi? Jest. E, ajde. Milanče, a znaš što sam? Prvo sam pritisnula... Dobro, to će možda biti... Ne, kad sam... Ja sam... Kao da te slikam, ono prva, ono to kad ti rekao da snimam. Ja sam pritisnula te... Šta si uradila? Što? Ti i dalje snimaš. Samo si izi ku pritisnula. Pa pritisnula sam ovo. Ja moram na dijetu. Šta si bio? Na krompiru? Na čemu? Jel? Na dijetu? Na čemu si bio? Na krompiru? Pa ne, tabuću nam...